Kalifornija, Kalifornija. To su bili Anđelina i Enis sa pesmom Kalifornija. Kako se zove drugi? Enis, ja mislim. Enis? Da, izmislila sam. Šalim se, jeste tako nešto? Ili jeste? Neću reći šta mi je sad... Dobro, Filipe, ajde. Predpostavljaš šta mi je Dobro, sad... Dobro, znam. Ajde. Da. Ovaj, da li je... Dobili smo info da je Irena, verovali li je spremna? Je li spremna ili nije? Idemo, yes. Da vidimo Irenu. Irenice. Ćao. Opa. Jede sladoled. Odakle? Gde si? Ja sam htjela da vas iznenadim i da odem do muzeja sladoleda, međutim radi od 10. Tako da sam ja kupila sebi jedan sladoled i ja sad doručkom sladoled. Gde u muzeju? Ne, evo mnog knez Mihajlovoj, vidiš. Zar ti ovo nije poznao? Pa gde si kupila sladoled, bre, jel u pekari? Pa na trafici. Nisam imala izbora. Jao. Kuca. Kuca. Da, vidi kako je slatka. Ko je taj mladić pored tebe? Šta si rekao? Ko je taj mladić pored tebe? A ko je mladić pored mene? Ovo je mladić koga sam ja startovala ovdje u klasu i pitala da mi odgovori na par pitanja i on mi je rekao pa ja baš danas imam ispit iz toga. Iz čega? Evo ja ću te pitati da li veruješ u mitove? Pa u današnje vreme kako stoji situacija, generalno mladi ne veruju u to, ali što se tiče generalno veka i tada kada se pričalo o tome kada se verovalo u paganstvo i tako dalje, u toj situaciji vjerojatno bih i verovao. Što se tiče našeg društva, ne bih jer smo odrasli u takvoj okolini, pa rekao bih da danas ne verujem u to, ali da postoji mogućnost da bih verovao da sam živio u tim vremenima, da. Da. A moje kolege sad pričaju o tome da sirene postoje. Šta ti misliš o tome? Pa, s obzirom na to da je veći deo mora neistražen i okeana, ne bih imao odgovor na to pitanje. Znači, možda ipak postoje, a? Možda ipak postoje, da. A u duhove i tako te neke stvari? Isto je veliki znak pitanja, ali mislim da postoji neka sila. Pitaj ga da li veruje u leteće somove. Pita me kolega da li veruješ u leteće somove. Pa ne. Viđeni su kako lete iznad Ade. Ja se ne zajebam. Kaže, viđeni su kako lete iznad Ade. Ne znam, stvarno nisam. Možda ih je on video. Da, bio je juče, jedan istetovirani som. Nekim snovima je verovatno što god. Pa bio je, da. Bio je jedan veliki som na Adi juče. Ali baš, sad je to važno i to. Ali verovatno ga nisi video jer nisi bio tad na Adi. Ne posesuje, mladu. Ne, a? Više si ovde po knezu. O, da. A, znaš što mene zanima, o čemu sad razmišljaš? Ni o čemu, nemam neke misli, da kažem. Ne, a? Imam još jedno pitanje za tebe, ovako, jako zanimljivo. Evo, kolege mi se smeju, ali s obzirom da mi je ovo prvo uključenje... E, pite ga da li te zamišlja golu! Da li te Neću ga to. Irena, odlično si, odlično ti ide, stvarno. Pite ga, slobodno, majke. A, pitaju da li zamišljaš mene. Bez garderoba. Idemo jako! Evo čuo si sledeće pitanje, tako da... Koje? Imam jedno baš onako zanimljivo pitanje za tebe. A kako psima ne dosadi da jedu stalno granule, tu istu hranu? Granule... Sad ne znam. Ne zna za bolje! Jel imaš ti neko kuću ljubimca? Imao sam ranije, da. Mislim, zavisi od vlasnika šta mu daje da jede. Prosto, ne daju svi psima granule, ne znam. Kako bih odgovorio na to pitanje. Da yeah. A reci mi, šta studiraš? Srpski jezik i književnost. Aha, danas imaš ispit, tako? Da. Iz čega? Iz opšte književnosti. Jesi učio? Jesi redovan, a? Tu i tamo. Kako kad? Ali, jesam. Rekao mi se da jesam. Možda možemo mi da ti pomognemo nešto oko neke teme. Pa možda, možda da. Koja je tema danas? Pa evo recimo, slovenska mitologija i sve vezano za mitove, epove.
Da, da, evo. Ono što ste mi prvo postavili. Pite ga šta mislite o Savi Savanoviću. Prvom srpskom vampiru. Aha, o Savi, prvom srpskom vampiru. Aha. Šta misliš o tamo? Pa, dosta stvari je potvrđeno zapravo da je on postojao. Ali opet se vraćam na onu temu gde živimo tako u današnjem društvu gde se sve te stvari poništavaju i generalno nas uče da ne verujemo takve stvari, ali opet postoji mogućnost da je zapravo postoji. Irena, pitaj mladića tog, da li bi Sava Savanović mogao da stavi fiksnu protezu zato što ima veće one očnjake? Da li bi Sava mogao da stavi fiksnu protezu? Zato što ima veće one trojke, to je stočnjake, zube. Aha, zato što ima one velike zube. Prilagodili bi mu, verovatno. Da napravili vreme. Bi za njega. E, to je, sad je lakše, materi. Sad je, ljubite, brate. Irena, pita ga sada ozbiljno šta kažu u srpskoj mitologiji. Šta je tu najinteresantnije? Ozbiljno, što ovo je bilo neozbiljno. Mitologiji, šta je? Šta je najzanimljivije u srpskoj mitologiji? Aha, šta ti je najzanimljivije u srpskoj mitologiji? Pa generalno u slovenskoj mitologiji zanimljivo je to da je paganstvo bilo učestalo i da su stvarno ljudi tada, zapravo mi koji smo danas... Sad sam se pogubio. A polako, pa ja sam. A to je zbog Irene. Rano je mnogo. Kaže, to je zbog mene. Irena, uvuci si sići. Pa... Tebe, uviće te pa. Pa, rekao bih da je jako zanimljivo to poganstvo, da je verovanje više bogova, naravno, kao i u svakoj mitologiji, ili prosto izvajali su se mnogi bogovi tu, gde su prisustvovali u životima svakodnevnih ljudi. I oni su se molili njima, verovali u njih, čitali mnogo o njima, ali prosto ljude tadašnje vreme koji su pisali o tome i nisu toliko shvatili ozbiljno, kao što mi ne bi recimo shvatili danas ozbiljno ljude koji bi pisali recimo toliko religije danas i religija isto je po znakom pitanja. Nije ni to što recimo bilo nekada, tako je isto i sa mitologijom tada slovenskom i generalno sa svime. Sada bi me kolege verovatno i svašta pitale, ali dobro, i vjerojatno demantovale nekim stvarima, ali prosto to su neki stavovi koji postoje čak i kada se studim književnosti. A šta je to što ti veruješ? U koji mit ti veruješ da postoji? Šta je to? Šta si kao potpuno siguran da to postoji? Pa mislim, generalna definicija mita je takva gde nas uči zapravo da to je nešto što je nepostojano. Nešto što je... Da. Irena, piti ga, da li veruje u Wolverina? Zabeležimo to vreme. Savina. Da li veruje u... Wolverina! Wolverina. Opet bi isto odgovorio. Da. Irena! Ništa zanimljivo. Irena! Da, moja koleginica veruje tu da postaje sirena. Irena, da li me čuješ? Slušamo. Irena, da li me čuješ? Da, reci. E, mi moramo da nastavimo sa našim planom i programom. Bilo ti je super uključenje. I baš je super što se dečko malo zbuni, pa razumeš, to je interesantno kad se gleda.